glumac Luka Raso je trenutno jedan od najpopularnijih glumaca na našoj sceni. Njegovo lice često viđemo na malim ekranima. Isto tako je i miljenik lepšeg pola. A ako vas zanima kako se Lukas nalazi u kuhinji, poslušajte na samom početku našeg druženja sa njim. Ja sam degustator odličan, ali u samoj pripremi nisam baš nešto vičan, ali srećom okružen sam ljudima koji to znaju, tako da sam ja zadužen za nabavku, kasnije pranje sudova, ali sve to između ovih mi pomažu dragi ljudi. A da li je Luki pri upoznavanju neke devojke bitno i to kakva je ona domaćica? Pa ne mogu kažem da mi je, mislim, bitno je, to je veliki plus, ali nije nešto što je, da kažem sad, da po tome biram devojku. Kao na prvom upoznanju, znaš da spremaš, ne znam, ništa, ali nije baš tako. Ako mu nije bitno kakva je domaćica, šta je onda za njega presudno? Da li ga je možda neka devojka osvojila na prvi pogled? Sve nas je neko nekada možda osvojio na prvi pogled, nekad je to bilo uspešno, nekad nije bilo uspešno, ali mislim da je nakar, ja stalno odgovaram, kad me pitaju to govorim, te neki čuveni X faktor, to jeste kliše, ali stvarno jeste tako, to je onaj osjećaj koji ne možemo kontrolišemo, ako se pojavi, pojavi se, ako se ne pojavi, može ta osoba da bude najidealnija na svetu, ali ako neko nama ne prije, nema neke energije, nema nekog uspeha. Kao što je na početku rekao, nije toliko vešt u kuhinji. A evo kada planira da to i promeni. Pa ja u suštini, pošto je takva situacija, živim u zgradi sa roditeljima. Imaju su par spratova iznad mene, pa kod njih klopam uglavnom. I onda silom prilike nisam bio prinuđen da naučim da spremam, ali znam da kad budem krenuo da živim sa nekom devojkom, da će sigurno doći do toga i vrlo rado ću tad naučiti. Ima je mnogo lakše da učim sa nekim nego sam. Ispričao nam je i da li je kao mali voleo da vršlja po kuhinji dok mama nešto sprema. Od uvek sam bio degustator, da. Samo degustator. Da, degustator. I to, išao sam po recimo, bilo je zanimljivo što je pored naše zgrade su isto bile neke korađije, koje to je baš davno bilo. I onda sam ja kao klinac išao non stop da kupujem kore za gibanicu ili tako nešto. I onda me slali roditelji jer baš je bilo blizu. I onda mi to nekako ostalo u super sećanju. I onda se sit ispričam sa tom nekom gospođom koja je tamo radila. Onda donese mojima i onda znam da me uveče čeka ili sutra ujutro neka jako lepa klopa. A na čemu trenutno najviše radi? Otkrio nam je za kraj intervjua. Pa evo snimamo i dalje igru Sudbine, evo bukvalno što kaže sad sam se vratio iz studija, to snimamo još nekoliko meseci, počela je nova sezona i sad se malo jurimo sa samom televizijom i emitovanjem, ali eto to je neka primarna stvar sad.